Pozdrav, moje ime je Jelena Gavrilović i ja se profesionalno bavim oslikavanjem murala, to jest oslikavanjem zidova i enterijera. Motivacija i inspiracija, pored velike ljubavi prema slikarstvu i enterijerima, jeste zapravo radost svih onih kojima unosimo ovaj vid umetnosti u domove. Prvenstveno deca. Deca su negde najzahvalnija publika za sve vrste radova i ja sam im ovako specijalno zanimljiva sa svim ovim svojim flekavim radnim uniformama, bojama, najlonima, uvek smo u nekom razgovoru, najčešće su oni moja verna publika tokom čitavog procesa oslikavanja murala i naravno tu su uvek i drage mame koje biraju motive, koje zajedno sa mnom osmišljaju šta bi se to moglo naslikati i ja sam tu zapravo da udovoljim svim njihovim željama da te sobice budu zapravo sobice iz bajke. Potrebna vam je obična grafitna olovka, zatim potrebne su vam četke, dve vrste četke, obične molerske četke koje možete da kupite u svakoj barbari i to različitih širina i debljina i potrebne su vam obične slikarske četke, takođe različitih veličina koje obično nabavljate u knjižarama ili prodavnicama gde i slikari nabavljaju svoju opremu. Šta bi još bilo dobro da imate je par malih plastičnih običnih čaša u kojima možete da pravite tonove boja koje su vam potrebne za rad. A koje boje koristimo? U principu koriste se boje koje koriste i moleri prilikom krečenja zidova. To su akrilne disperzije, preporučujem da budu vodoperive i možete ih naći u svim bolje snabdevenim barbarama. Nakon što ste preneli željeni crtež na zid, krećete sa bojom. Potrebno je da odaberete četku odgovarajuće veličine, odnosno spram površine koju bojite biće i veličina četke. U mom slučaju reč je o maloj četki jer je ova površina jako mala. Jako je bitna količina boje koju ćete uzeti, da ne bude ni previše ni premalo, jer ako bude previše, što je najčešći problem, boja će da vam curi. I bukvalno obojite. Evo, ovaj zid u sobi za bebu je danas gotov, radovi su trajali između 10 i 12 sati. Naravno, to ne znači da vi treba takođe da slikate 12 sati u jednom danu. Ovo za vas može biti jedan divan način da se razonodite i vid zabave, da prosto se oprobate i vi u nečemu novom i da pokušate da ulepšate svoj interijer i svakako da uključite i vašu decu u ceo proces, jer to može biti zabavna radionica i za njih, bez straha, jer ovo su boje koje su predviđene za zidove, tako da u svakom trenutku sve što zabrljate i pogrešite možete i da prekrečite, a ukoliko baš puno zabrljate, možete uvek kontaktirati mene da dođem i napravim bajku od vaših zidova.